Reč ima predsednica poslaničke grupe SPAS, narodna poslanica Marina Raguš. Izvolite. Nemojte pritiskati dugme, samo jednom. Gospođo predsedavajuća, hvala na datoj reči. Gospođo ministar, saradnici, dame i gospodo poslanici, građani Srbije, kada su ovakvi zakoni u proceduri koji predstavljaju, čak skromno je reći, stratešku prekretnicu u oblasti energetike za narednih sasvim sigurno nekoliko decenija, prvo što je utisak jeste da konačno idemo u tom pravcu. Ja sam imala prilike početkom 2000-ih godina da vidim zaista sve prednosti članstva u Evropskoj uniji, kada sam sticajem raznih okolnosti bila član ekspertskog tima koji se bavio upravljanjem vodama. Tamo sam na licu mesta zapravo videla kako visoko razvijene zemlje vrlo štite svoje resurse, svoje energetsko tržište, kako izgleda lobiranje velikih kompanija koje se bave distribucijom vode, kako se polako ali sigurno osvajaju manja tržišta. I onda sam razumela zapravo da, i to mi je bio izvanredan primer zapravo najbolje prakse, radi se o gradu koji se nalazi na nemačko-francuskoj granici, gradonačelnik je biolog i taj grad je početkom 2000-ih bio poznat kao grad koji je najviše iskoristio para iz budžeta Evropske unije. Taj čovek je od tog grada zapravo napravio fantastičan projekat i iskoristio energije mesta. I ništa što je to mesto imalo nije bilo, verujte mi, neiskorišćeno. Od energije vetra, vode i svih ostalih energetskih potencijala, tako što je vrlo mudrim projektima aplicirao za fond iz Evropske unije. Tu su takođe bili predstavnici EBRD-a i tu sam takođe imala prilike da vidim kako se prave projekti, šta znači klauzula zaštite životne sredine i da ne utiče na pogoršanje uslova životne sredine. To je dakle početak 2000-ih godina. Mi smo danas u 2021. godini i imali smo prilike da u poslednjih nekoliko meseci i nekoliko dana slušamo teme koje su na način koje su meni bile nažalost. Iako razumem da se mnoge teme politizuju, pravo je svih političkih organizacija da prave političke poene na određenim temama, ali sam se nekako nadala sve ove godine da postoji neki kategorički imperativ između svih nas oko čega treba da imamo konsenzus. Ako je zajednički vazduh, voda, zemlja i ono što se nalazi ispod zemlje interes svih nas, jer nemamo drugu otadžbinu, ovo je naša jedina otadžbina, bar za većinu nas, onda bi trebalo tu i da se svi zajedno dogovorimo. Ja znam, gospođo ministar, da ste vi otvoreni za dijalog i da neretko pozivate na dijalog. Takođe, imamo i priliku da je čelna žena ovog resora i profesor i doktor. I neretko postoji velika diskrepanca između utiska o našoj životnoj sredini i konkretnih pokazatelja. I ono što mene recimo ovde interesuje, neću se ponavljati, kolege koje su prethodno govorile zaista su dotakle sve što je relevantno i od značaja za dalji tok rasprave. Ono što mene ovde, gospođo ministar, interesuje, da li mi imamo mapiranje u Srbiji ko su konkretno zagađivači na teritoriji države Srbije, šta je prava priča o kompaniji Rio Tinto koja se neretko politizuje, da li mi zaista imamo konkretan podatak da li je Rio Tinto zagađivač i da li će njihova perspektivna eksploatacija da znači ono što mi imamo prilike da čujemo u javnosti. To bi voljela da čujem od vas. Želim da vas motivišem da nam ovde saopštite konkretne podatke. Istini za volju, nije mi jasno zašto Ministarstvo energetike i ranije nije sarađivalo
sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. Mislim da je to od izuzetnog značaja. Ispravit ćete me ako grešim, ja nisam ekspert, ovo nije moja oblast. Ja ovo ipak posmatram kao neko ko se trudi da razume perspektivu svih ovih zakona i perspektivu, naravno, svih nas koji delimo resurse koje posedujemo. Jako je važno da razumemo da energetika bez zaštite životne sredine, kad radite bilo koji projekat koji se međunarodni tiče ovoga, ne može jednom bez drugog. Ako postoje kompanije koje se bave energetikom, pa naravno da je pretpostavka da će oni da zagađuju životnu sredinu. Ali onda Ministarstvo životne sredine mora da bude to koje će u saradnju sa Ministarstvom energetike da napravi transparentan i dobar plan i program. Takođe mi je čudno da, recimo, pozivate sve ekološke pokrete i ekološke organizacije na dijalog, a da o ovakvom važnom pitanju, koje, opet ponavljam, kategorički imperativ svih nas, imate slabiji odaziv ili dođu samo 2 ili 3 ekološke organizacije. Molim vas, želim da vas motivišem da nam kažete ko učestvuje u takvoj vrsti dijaloga, jer smatram da je to vrlo važno, zato što se tu ceni namera. Da li imamo nameru da nešto unapredimo ili nameru da srozamo politizacijom, a tiče se prvenstveno ne samo zaštite naših resursa, već se tiče zaštite našeg zdravlja. Znači, to su teme kao i svaka slična tema koja ne sme da se politizuje. Gde je naša greška? Greška svih nas. Što o tome malo pričamo u onim terminima koji su najgledaniji. Stoga, evo još jedna sugestija, ako mi dozvolite, vidim da imate ozbiljan tim saradnika, trebalo bi da radite na medijskoj, vidljivijoj slici ovoga što ova dva resora počinju da rade. Mi smo imali iz Ministarstva za zaštitu životne sredine pa takođe krovni zakon, kakav je zakon o istini za volju, ja nemam utisak da je on dobro zaživeo u javnosti. Nemam utisak. Dakle, ono što bi trebalo, i to vam ja sugerišem i znam da je i međunarodna praksa takva, da se prave video spotovi, da se prave video promocije, da uzimate najgledanije termine na nacionalnim frekvencijama sa najjačim šerom. Mislim da je to prvi korak da zaista predstavite ono na čemu vredno radite, spram određenih pokušaja politizacije nečega što ne bi trebalo da se na takav način percipira. Takođe, kada su ovakvi zakoni u pitanju, nećete mi zameriti, ali neretko prvo razmišljam koliko će ovo sve nas da košta, posebno krajnjeg korisnika. Neću kriti, meni je uvek struktura prihoda i analiza računa kao vrlo štedljive osobe noćna mora. Kad utrošim nešto, želim da znam šta sam utrošila. I vi ste tu u pravu. Pažljivo sam vas slušala, kolega. Mnogi će reći, želim da platim onoliko koliko potrošim. Dakle, ne želim da štedim. I to je sasvim u redu i cena ide u skladu sa tim. Struktura prihoda to dozvoljava. Neki će reći, da, ali na mom računu za struju postoje administrativni troškovi koji su paralelni sa utroškom energije. Ne želim to da plaćam. Opet neki treći će reći, ja živim u zgradi koja je izgrađena 60. godina i koja nema uslova za energetsku efikasnost, ispravit ćete me ako grešim, zato što izolacija je loša, prozori su loši, nije do mene. I zaista pozdravljam zakonsko rešenje gde ćete vi izaći stanovništvu koje inače, pogotovo u ovoj COVID krizi, pokušava da razume kako će da preživi i da ćete zaista subvencionisati nešto što je zaista velika i izuzetna neophodnost. Međutim, ono što moram da naglasim, to su obnovljivi izvori energije i ono što mi plaćamo da bi danas, sutra mogli da koristimo,
volela bih da čujem od vas da li će perspektiva ići u smeru ili možda moja mala, možda čak i naivna sugestija da ako ovde imamo rudnu rentu i ako smo deseto nalazište na svetu po litijumu, ako sam vas dobro razumela, rekli ste pre izvesnog vremena gostujući na jednoj televiziji, kakve benefite ćemo mi imati od svega toga. Ja nekako živim u nadi, možda opet naivno, da s obzirom na celokupnu ovu digitalizaciju i potpunu promenu strukture našeg društva, mi ćemo u perspektivi možda, pa isključivo možda čak i zahvaljujući tom izvanrednom litijumu, moći da napravimo i nešto što razvijene zemlje Evropske unije i sveta rada zove se univerzalni prihod, pa ćemo moći da ublažimo efekte digitalizacije za koje se predstavlja i pretpostavlja zapravo da će uticati na gubitak mnogih radnih mesta. I takođe, ono što je Srpskom patriotskom savezu uvek prioritet, a jeste zaštita interesa svih građana, a iznad svega motivisanje da naše firme, naše referentne ustanove, i tu zaista mogu da se složim sa starijim kolegom i naravno mnogo više iskusnijim iz PUPS-a, gospodinom Perićem, koga sam takođe pažljivo slušala, biće teško u odnosu na međunarodne kompanije koje su toliko svetlosnih godina ispred svih nas, da na našem tržištu sačuvamo taj prostor za naše kompanije koje ćemo motivisati, inspirisati da rade u korist zelenih energija, u korist buduće zelene Srbije ka kojoj svi težimo. Gospođo ministar, drago mi je da ovako prvi put vi i ja, nadam se posle mene, razmenimo utiske i ono što bih želela da kažem jeste da će Srpski patriotski savez sa radošću da podrži ovaj paket zakona, kao što sa radošću podržavamo i saradnju sa Ministarstvom za životnu sredinu. Ja mislim da je ovo i premijerno, ako ne i prvi put, da dva resora tako ozbiljno pristupaju ovom problemu, a iznad svega vas molim u ime Srpskog patriotskog saveza, i znam da ćete i kao profesor i doktor nauka imati to u vidu, jeste da mi zaštitimo celokupan svoj prostor na način da shvatimo šta nam je nacionalni interes, interes svakog građanina, da obezbedimo dobru i održivu životnu sredinu, da od rudne rente, znam da ste neretko govorili u nekim prethodnim sazivima o tome, možemo dobro da živimo i da to bude zaista na korist svih građana Srbije. I u perspektivi nadam se da ćemo imati prilike na zvaničnom sajtu vašeg resora da vidimo transparentno sve te podatke, jasnu mapu, jasne pokazatelje o tome ko su sve zagađivači u Srbiji i da će individualna ložišta, o kojima ste takođe govorili nekoliko puta pre ovog zakona u svojim javnim nastupima, uskoro da zamene prljave tehnologije. Nije beznačajan procenat učešća individualnih zagađivača u kvalitetu vazduha koji dišemo, ali nažalost, na moju veliku žalost, u medijskom prostoru neretko imamo delimične informacije, spinovanje koje mislim da nikome ne koristi, zato što se radi zapravo o interesu svih nas. I još nešto. Ukoliko mislite zaista da je čišćenje, a sad možda se više bavim zaštitom životne sredine, ali verujem da ćete i to razumeti krajnje dobronamerno, i to sam imala priliku da gledam, bila sam fascinirana izgledom Rajne. Kad gledate Rajnu, vi možete da vidite dno. Ne sjećam se kad sam u našim rekama videla dno. Nemačka ima dobar i racionalan pristup čišćenju i upravljanju Rajnom. Recimo, ona je davno raselila ljude koji su živeli uz dolinu Rajne. Kada Rajna nadođe, ona pušta da reka poplavi i da se vrati u svoje korito.
i ona neretko koristi vrlo jeftin, a pametan i opet naukom utvrđen način, a to je aerobno i anaerobno prečišćavanje, tako što sadi određeno drveće uz dolinu Rajne. Tako da topla voda je izmišljena odavno, samo je treba dobrom i mudrom procenom iskoristiti i ja verujem da će ovaj resor, s obzirom na sve ovo što sam imala prilike da vidim u poslednjih nekoliko meseci, umeti to na dobar način da postavi. Želim vam puno sreće u tome. Ovo je vaš dom takođe. Ukoliko naša mala poslanička grupa može u tome da pomogne, računajte na nas. Hvala vam.